Takođe, tema ove konferencije za medije su i demanti na optužbe šefa odborničke grupe Najbolje za Pirot Žarka Todorovića. Optužbe na račun rada lokalnih funkcionera Srpske napredne stranke se ne dešavaju prvi put. Nepotpune informacije i površna saznanja su već nekako simptomatična, pa bih vas ukratko informisala i naravno uz validnu dokumentaciju potkrepila moje tvrdnje koje su sledeće. Agenciji za sprečavanje korupcije sam uredno prosledila zahtev za mišljenje po pitanju učestvovanja na izborima 2020. godine i ulazak u lokalni parlament s obzirom da sam bila druga na listi Srpske napredne stranke. Odgovor agencije je doslovno da nemam sukob interesa kao načelnik Pirotskog upravnog okruga da se nađem na listi za lokalni parlament i budem u istom i odbornik. Ovo su u ostalom i dva nivoa vlasti, republički i lokalni. Takođe sam se agenciji obratila sa pitanjem da li postoji sukob interesa da budem član nadzornog odbora Tigra AD, jer sam načelnik okruga. Agencija mi je takođe i ovog puta dala pozitivno mišljenje koje glasi da nisam u sukobu interesa. O ovome sam obavestila i Vladu Republike Srbije jer sam njen radnik i takođe sam dobila odgovor da nisam u sukobu interesa. Sve ovo o čemu sam vam prethodno govorila dajem vam na uvid i demantujem optužbe Žarka Todorovića. Ovim stavljam tačku na dalju polemiku sa odbornikom Todorovićem, a obaveza prema građanima i prema vama je da vam iznesem validnu dokumentaciju jer poštujem sve institucije Republike Srbije. Zahvaljujem se. Evo, od dokumentacije. Postoji iz Agencije za sprečavanje korupcije mišljenje sa svim članovima, pozivima iz službenih glasnika Republike Srbije, odredbama gde kaže nadležni načelnik upravnog okruga nema zakonskih smetnji da se na predstojućim izborima nađe na odborničkoj listi, odnosno za istovremeno vršenje javnih funkcija odbornika Skupštine grada i načelnika upravnog okruga iz usaglasnosti agencije. Takođe imam i rešenje Agencije za sprečavanje korupcije, gde se kaže da se daje saglasnost Draganu Tončić, načelniku Pirotskog upravnog okruga, za vršenje javne funkcije člana nadzornog odbora akcionarskog društva Tigar AD. Takođe imam i mišljenje iz Vlade Republike Srbije, koje mi je potpisao zamenik generalnog sekretara Tamara Stojčević, gde mi premijer Republike Srbije Ana Brnabić daje zaključak da vlada daje pozitivno mišljenje da Dragana Tončić, koja je rešenjem vlade postavljena 27. februara 2023. izborom na mesto načelnika Pirotskog upravnog okruga sa sedištem u Pirotu, može da vrši drugu javnu funkciju člana nadzornog odbora akcionarskog društva Tigar Pirot. Tako da vam je validna dokumentacija na uvid i želim da stavim tačku na dalje nagađanje i pretpostavke šefa odborničke grupe Najbolje za Pirota.